Stanje na rekama u Srbiji prati se 24 časa dnevno. Velika količina padavina napunila je korita. Na rekama koje okružuju Obrenovac ne beleže se drastično veći porast i vodostaja. Usled tih intenzivnih kišnih padavina na našem području bilo je ove noći veći porasta na području Kolubare i njenih pritoka, posebno na ove reci Tamnavi. To je vrh talasa već, da kažemo, kod Koceljeva je prošao i polako i kod Ćemanovog mosta, tog, da kažemo, nizvodne stanice. Jako slično je na Ubu, na Kolubari. Znači, na gornjem toku Kolubare već imamo polako prelaze u opadanje vodostaja. Samo ćemo tokom dana imati propagaciju talasa na donjem delu toka koji ide ka Obrenovcu bez ikakve mogućnosti nekih većih komplikacija i glivanja. Ove, kao što smo i ove naglasili, znači na našim vodotocima manjim i srednjim neće biti problema, niti proglašavanja tih mera odbrane od poplava. Zbog obilnih padavina na uzvodnom delu toka reke Save i narednih dana očekuje se porast vodostaja. Jedino na hidrološkoj stanici Šabac će biti već u narednih 12 časova, će biti prevaziđena granica redovne odbrane od poplava, ali neće biti prevaziđena granica vanredne odbrane, što znači ostaće Šapca između redovne i vanredne i kada bude taj vrh talasa za dva dana, ostaće na tom nivou negde kod Šapca 436, a nizvodno ne bi trebalo da bude veći problema bez proglašenja granice odbrane od poplava. Hidroelektrana Đerdap počeće da radi po jačem režimu i ispušta više vode, što je u ovom trenutku veoma značajno. Tako da onda i za nizvodno od Šapca kao Brenovcu, Beljinu, odnosno i ka Beogradu, da tu onda se smanji uopšte potreba da bude proglašenje redovne odbrane od znači poplava. Oni već ispuštaju više, tako da imajući u vidu da stiže i neki dunavski talas, bit će ta superpozicija talasa, pa zbog toga mi očekujemo ako sa taj režim rada hidroelektrane Đerdap da rezultat, a hoće, onda ne očekuje se proglašenje redovne odbrane od poplava ni na Savi, na tom delu od Ušća, pa ka Obrenovcu i ka Beljinu, kao ni na onom znači potezu od Zemuna ka Slankama, nego gore ka Ušću Tisa. Padavine u četvrtak prestaju i nakon toga sledi par dana sa sunčanim intervalima, tako da će i to uticati da stanje na rekama bude bolje nego u prethodnom periodu.